I dobrodošli još jedan snimak, mi smo Nexon i Teodoraz i danas igramo Call of Duty 5. Nas smo gdje stali u prethodnoj epizodi, kao što ste primijetili svaka epizoda je po jedna misija, danas igramo treću misiju, to jest Hard Landing. Treba se borimo s nekim Japancima. Kao inače mislim. Pa da, ono, za sad smo sve vrijeme se protiv Japanaca borili. Svidalo lok vanje. Ja ću ovdje stajem. Okej. Okay. Japanac se neki sruši ovdje kao što vidite. Okej, okay, pazi. E, dobro. Okej, okay, zaseda, dušo. Ne, umreću. Si živa, ostani živa. Ja ne znam ko me ubio. Ju? Samo ostani živa. Što volim koliko municije imam u ovim djavolima. Sviđa im se. Sviđa mi se ova puška. Jel imamo istu pušku nas dvoje, jel da? Ne. Čekaj, vidim. Ja čak mislim da nemamo istu pušku. Okej, okay, pa ne bre, imamo istu pušku, nego drugačije možda izgleda u tvojoj ruci. Okej, okay, gdje idemo sad? Op, šta? A gledaj lik. Jebote, ubi me ovaj lik, vamo. Ovo imamo gore. Ma ne, ubio sam ga sad, nego... Svašta. Ja, M1, da li uzim M1? Ako hoćeš. Ma da, dobra ti je za sad ova, bit će prilike da uzmeš M1, ajde potušimo prvo ove što imamo. Okej, okay, ajmo polako. Ti, koliko ih je, čoveče? Znači, bacim koju bombu. Ja sam bacim. Okej, okay, samo pazi na koga bacaš i to. Okej, odlično. Si živa? Jesmo, ja sam. Okej, šta se dešava? No, naši. Ne, ovo tamo preko onog zida, tamo su neprijatelji. Okej, kažu da bacimo granatu tamo, ništa, bace granate preko. Jesi bacila koju, jesi? Yes. Okej, ništa, ajde sad da ih napadamo, jesu ovo ovdje? Ne, ovo su neprijatelji. Jedno su. Viš koliko ih je? O, granata. Okej, dobar. Na što umiru mi naši likovi, bre? Ja mislim da sam bacio smoke grenade tamo. Da, bacio sam ono dimnu na njih, pomogao sam ih. Bomba. Okej, okay, ništa ne vidim. A, dobra, sad sam okej. Okay. Dobro, ovako ne vide ni oni, oni ovako moraju da izađu da bi nešto vidjeli. Gdje je ovaj lik? Znači sad sam vidio lika onda. Ne vidim ništa. Ti šta napravih s ovom dimnom bombom? Da, ovo nema. Trebaju nam oni laseri sa žurki. Nije ti pametno što vidiš tamo. Znam, ali ne znam. Enos. Volim da budem Rumble. U, low ammo. Okej, okay, sad bi mogla da uzmeš drugu pušku ako hoćeš. A pa kad bi je bilo, najde. Evo je! M1. Okej, okay, ja sam uzeo neku puškicu. Menja mi se, jednostavno mi se menja puška. Evo su ju. Ne! Ovo je bilo blizu ovdje. Ti, koliko ih ima, čovječe. Imaš li koju bombu? Baci bombe tamo na njih. Čekaj, uzmem drugu pušku. Ostao bez municije. Mislim, nisam još, ali ono... Znači, meni dade ova puška, vrati. Okej, okay, da li tu uzmem ovu arisku, jednostavno? A, taba je nešto, nije nič. Ja sam uzao drugu pušku, neću ove automatske, hoću da ih malo snajpujem. Bomba! Si živa? Jedva. Ne moram da te oživljam. Jedva sam živa. Ću ovaj type stojim. Pazi, bomba, pazi. Ne vidim ništa. Oh my god! Okej, okay, ali si mrtva? Dobro. Držiš li se? Jad. Ubila sam nekoga, ne vidim nikog. Okej, okay, ja sam... Ne vidim. Ja za sad živ. Ja ih ne vidim, koga puca ovaj? Ima ih, kriju se iz ovog zaklona, samo izbijaju. Ovog zaklona? Ja ti vjerojatno gledaš u 100% pogrešnom pravcu, ono, mogu se klanjati. Pucamo ovamo, ljubav, vidiš da pucaju svi? Ne. Okej, okay, vidiš li da sam ja sad ovamo izjurio kao ludak?
Da. E pa tu su, e pa tu su, jel ih vidiš šta? Da. Ok, sad će flamethrower da ide. Opa. Oh my god, samo jedno sam živa. Jesi živa? Jedva. Ok, reci, čim padneš reci, ja bi te podigao, ako ne smaš dugo da ležiš ono mrtva. Ha? Gdje si ti toliko tamo, brat, otiš? Te, nemam vremena, se zezam pola sata. Ok, imam ipak vremena, se zezam pola sata. Aaaa! Pa idem za tobom, reko majmen. Htio sam da raznesem ono bure eksplozivno. Ja ne vidim nikog. Jel vidiš tamo kamion? Ne. Ne vidiš kamion onaj tamo da ga gledam ja? Vidiš kamion onda? Ne. Okej, reci mi da ne vidiš tamo kamion. A vidim kamion. Okej, jel ne vidiš ljude oko kamiona? Jesu nevidljivi za tebe? Ne vidim. E pa onda bug neki imaš, ali ja vidim gomilu ljudi kako pucaju ka nama. A to je naš, brate. Flamethrower. Ti vidiš čovječe kako puca iz onih rupa ka nama tamo? Ne. Ovi! Joj čovječe, ko zna da je stigle, da? E, ubila sam jednom ovog što puca s prozora. Ne, o, ti nisi loša kad znaš gdje treba da pucaš. Ubila sam i drugog. Okej, ja sam skinuo jednog. Okej, ja ću da odem da uzmem ovaj flamethrower. Reload. Okej, ja sam ono, skoro mrtav. Pa vidim. Čekaj, čekaj, malo se oživim jebote, ću da umrem. Aaaa, jedva sam živa. Oh my god, oh my god. Hehehe, koliko ovo slatko, ne možda zamisliš. Nemanja. Moj. O, o, što ne kažeš da si pala čoče, vičeš Nemanja. Pala sam, ajde, help. Evo, stižem, stižem. Hajde, pala, joj bože. Ajde, čekaj, ajde, spašavam te. Revivim, revivim. To. Hvala. Kako si uspjela tu da pogineš? E, pojma nemam, ne veruješ. Čekaj sekund da zamenim, neću nosim flamethrower okolo. Sada da budem unutra. Aha, čekaj moju municiju da pokupim. Aaaa! Kako tebe čuje? Ma kada će bre nešto puštavam, Katarina, jesi ti normalna? Ne si normalno. Ne, gleda, ovdje vidi da snimam i dođi pusneš na tle. Svašta. Da, kad ću snimam, ajde beš. Kad će. Okej, šta se dešava? O, gledaj avion, jevo te. Okej, srušio nam se još jedan avion, ovo se mislim naši. Okej, pazi, sad će odade da kreću, da izleću, znao se. Alo, bre. Pa im je fora, brate. A, pa Japanci su to. Znaš da su oni ninja? Ne. Viš što sam ga skinuo u drvetu. Pazi, a... Da, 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 pazi, ima ih u drveću, ima ih u drveću, ono. A, koliko ih je? Ja ih koljem nožem, brate. A, nešto me umire, možda sam umrla već. Si živa, gledaj si ti čak tuš. Ne, nisam umrla. Nisi živa si. Ja mislim da sam mrtva. Stojiš čovječ u zaklonu. Sam se ti drži zaklona polako. Ne, ne, nego, počela sam da umirem, znači sam se sklonila. Dobro, to je pametna ideja. Oh. Okej, ovo dole su naši, gore desno su neprijatelji. Aha, ove gore što pucuje. Da, da. Pa viš zastavu njihovu, vajda, ako išta po zastavi zaključiš. Kako, ne mogu da ga pogodim, pre 15 puta sam ga pucala. Hej, ja isto čovječe, znaš kako je nešto loše ide ovo gađanje. Čekaj, evo ga jedan gore, evo ga jedan tamo. Vole bi da se bavim da ih pucamo s onog. Ja bih volio da imam neku atomsku bombu da bacim vamo na njih. O, ubila sam da. Okej, sad treba pratimo ovog lika, gdje idemo? Gdje je on? Sad ćemo imati, treba da odemo čak tamo. Ništa, je pratimo ovog lika ovdje. Ajde, dva Millera. Da, dva Millera, da, ne. Dva brata. Okej, ovdje ima nešto. Grenade launcher. Oćeš ti? Aha, aha, okej, treba da gađam šta? O, pazi, pazi na ove likove ovdje, ne mogu ja da ih napadem, ne mogu da ih napadem ja. Gde su, gde su? A ti nisi ni došla vamo gdje treba. A, ne.
Okay. Ne puti malo. A gdje mi je ono sa grenade launcher, nemam pojma. Jeno su. Ne bre, ubila sam ga to. Ok, ja ne znam šta treba da radim sa ovom garant. Jel on bi bio M1, gdje je sad? Da, imaš ovdje M1 kod kamiona. Daj mi. With launcher, šta je launcher? Kako launcher? Pa ima grenade launcher, samo moraš da ga aktiviraš na peticu. Samo ne znam koga treba da gađam sa njim. Reload. Treba da gađam onog lika gore, šta, ne znam. Aaaa. Čekaj, čekaj, ode hvala, jedan, ode drugi. Jel treba ovako gađa, nema pojma? Skinu ostavih, nema ne. Ja nemam pojma koga treba gađa. Ok, reloadovao sam. A evo su ovdje, oh my god, ne! Čekaj, gdje, ko? A, tu. Malo umrem. Ubrešta. Koliko je ova garant, dobra. M1. Svi kažu Granda, zapravo je Garenda, ako ćemo precizno. Lepše zvuči Granda. Lepše zvuči. A ne makni mi se s nišana. E, sad znaš kako je. Kad igramo... Minecraft i ja ću gađam likove sa grudvama i ti staneš ispred mene. U Skywars. E, znaš šta, brate, ja ono... Ideš u smrt, a? A, treba se muvamo. Opet, ohoho. Aaaa, čoveče, aj me spasi sad. Evo, idem. A ne znam da ćeš moći da me spasiš, a ja ću da ih gađam, ti me spašaj ako možeš. Daj se, ne mogu, aha. Spasi me, umreću, izgubit ćemo misiju. Okej, sad beži. Jesi se sklonila? Ah, jes. E, okej, sad je malo bolje. Eno ga. Umri bre. Wow. O, još sam živ, okej, sad čekaj. Jedva sam ostao živ. Idemo sa ovim našima. Pa mogli bi... Okej, ajde, živim sam. Može, gure. Čekaj, gdje nema neke municije ovamo ili nečega. Brate, ajde, idemo sa ovima. Alo. Šta? Sam sekao, nešto mi ovdje... Šta mi ovdje pokazalo? Aha, ova puška. A, dead card sam dobio. E, pronašao sam dead card. Dolazi gore, bre. Evo me, gore sam. Šta se dešava? Ne, pojma. Evo ga na avion što je pao. Ok, nešto... Gdje se muvamo? Samo dole, ka... Vidiš tamo na mapi. Vidiš na mapi gdje idemo. Aha. Što pucate? Ovo su neprijateljski tankovi. Mrtva. O, čekaj. Ali čuvaj, budi u zaklonu što više možeš. Zaklon, aha, dobro. Ok, ajde ovuda da provam da prođem. Ja ne mogu da se vrdnem. Što? A mogu se vrdnem, nekom plašu. A, ajde bre. Samo guraj sad. Joj. Prati ovog Sherman tanka ovdje. Čekaj. Ništa, nema vremena za sad praćenje ničega, samo uleću u zaklon ovdje. Ima neki tank, je li to naš? O, ja sam skoro mrtav. Sherman naš. Sherman je naš. Sherman je američki tank. Aj, jesi tu? Jesi. Jes. Okej, aj ne mrdaj sad odatle. Bar nam kratko. Imam li... Pomisliš da su ljudi ovo proživljavali. Kao nas dvoje sad. Da, mislim ono... O, evo te, neki lik me ubi za malo. Okej, bazuku da nađemo. Dara, bazuka, gdje si ti? Tu sam, pored tebe, samo sekund. Gdje je bazuka? Jesi umrla? Nisi. Gdje je bazuka? Gdje da nađem bazuku sad? Ajde. Evo je bazuka ovdje. Dođi, uzmi bazuku jednu. Gdje? Koji je tank sad? Ovo je neprijateljski tank, čekaj, ne vidim ništa. Nema bazuka, ovo. Jesi uzela? E, nemoj samo da pucaš bilo koga, znači... Gađaj tank ovaj ovdje, ovako. Opa. Oh my god. Okej, gađaš. A ne, zato što ne vidim ništa od dima. Okej, stani. Evo ga neki. Okej, jedan sam uništio, dobar. Još dva su ostala. To je kao ono sa gusarima. Znaš ono kada smo s gusarima? Kako s gusarima? Ono kao, na krevetu 10 nekih. E, 10 gusara, 10 ljutih gusara, sjećam se toga iz vrtića, se sjećam toga još i od... To. Jel imaš još jedan metak, mislim još jednu granatu u bazuki? Imam dve još. E, odlično, gađaj ovaj tank što je ostao. Požuri, uništi ovaj tank što je ostao. Ne vidim ništa. E, okej, na nišani ga dobro, nemoj, jesi ga pogodila? Znači, nisam. Joj, aj pokušaj da ga pogodiš, eno ga tamo desno otiš, znači nađi ga gdje je.
Čekaj, čekaj. Dođe vama. Stani, stani, stani. Samo da mi dođe Adrian Nishan, čekam ga. Ajde. Ajde, priđi mu onda. Aj, prati me, prati me, vidiš me, prati me. Ne, ne vidim. Vidiš me sada, sigurno. Aha, dobro. Okej, okay, dođi ovdje, presko... Zade. Okej, okay, gađa ga sad. Čekaj, sakrio se sad ovdje. To, ajde. A si ga pogodila? Nis. Okej, okay, još jednom ga pogodim. Umreću. Nemam više, nemam više granata. Nemaš više? Jok. Zar nema municije ovdje? Ima, ima, evo, čekaj, ne. Aj, i možeš si reload, ne može, gdje? Ok, vidi, jel možeš da pokupiš municije ovdje kod ove bazuke? Ok, sad bi trebalo da imaš municije. Aha, imam tri. Ajde, sad možda ga uništiš. Paži, samo da zna gdje je. Ajno ga. Ok, gađaj. Jesam. Jesi ga uništila u potpuno? Nisi još jednom da ga pojiš samo. Gdje? Ajde, pogodi ga. Ja vidim gdje je, evo. Bro, odlično. Yeah. Ok, pazi, sad ima ovdje Japanaca, tako da ono, čuvaj se. Gdje? Ok, sad ja pravim ovdje. Bomba! Ok, ostani živa. Živ sam. Ok, ja nam pravim sad ovdje prolaz malo. Ne vidim ništa, tako da neću se mešam. Bomba! Si živa? Jesam. Ok, loše mjesto, umreću ovdje, umro sam ovdje, možda me oživiš brzo. Wow, Nemanja, znači pa ja ću da umrem ovdje. Ajaj, probaj da me oživiš. Kako si uspio da dođeš ovdje? Ok, oživljavaj brzo. Ne vidim gdje si, evo si. Kako, ne, bukvalno ne vidiš. Ma vidim da mu neće da me uhvati ovo. Pazi leđa. Ali kako ne vidim gdje si, ležim ispred nje. Pa. Ok, bomba. O, kud si ti pošao bre? Evo se, Japanci. Nemam ništa, ne mogu, moram da ih gađam jednog po jednog. Kakav challenge, ja nemam municiju više. Za meni, za neku na podu pušku. Neću u vorisku. Ostani živ, Nemanja. Zar nema negde grand? Ne. Či, evo te. Evo ga. Ajde. Ošto mrzim ovu Arisku, pa to znači... Ja ne volim Arisku. Evo ga bar neki, pomož. Nemamo. Bar je ona slična koju smo na početku imali. Ne, to je ta koju si ima imao. Nije slično nego jeste ta. Da. Znaš što čučim sve vreme, bro? Jebote, dobro je. Ne ide mi toliko loše za sad. Brate, oni što pucaju s onim... Ajde, guraj sad. Šta imaju ovi? Imaju neki M1 nešto. Okej, nož. Gdje su neprijatelji? Jel ovamo idemo? Jes, idemo ovamo. Okej. Šta ih je? Smači? Ne prilazi bomba. Jebote, opet sam pao. Pa jebote, zaglavih se na nešto. Živim, iza tebe sam. A, iza? Da. Dobre. A nisam mogao nazad još diden, stao sam na nešto. Šta je bilo, ne mogu, a evo. Joj bre, ajde. Okej, ajde, došao. Ja poja nismo je dobila na oživljavanje tebe. Dobro, nije ni to loše, dobioš koji poja. Aaaa, lovemo. Menjaj oružje. Nemam gdje. Možemo u varisku usrano. Okej, jel... Okej, vidi koliko ih je, pazi bomba i ovdje. I čoveče, više sa jebenim bombama, brate, ajde digni ja me. Ja imam granatu jednu. Digni me. Čekujem. Više glupe bombe. A da me digneš dok nisam umro? Evo, dižem to. Okej. Čoveče, ne mogu da dišem od glupih granata, ne mogu da verujem. To mrzim ovu arisku, bre. Ja ne mogu verujem šta, kako čovječe... Dajte mi neku pušku čovječe, da mi ovo... Joj, da ti nađem pušku, uzmi type 100 ovo, uzmi. Ne, uzela sam. Si uzela type 100? Jes. Okej, saj i gađe. Gledaj se, moram ono da je reloadujem, brati. Su. Pa koristio ju je neko, šta ćeš? A good night. Ja ću da sednem za ovo. Jel može? E, pazi, bomba, skloni smo ovo nazad. Mislim, ovo i ne možeš da koristiš ovdje. Evo. Oh my god, možeš. Nismo da ti se, evo. Da. Evo, sedi ti ako hoćeš. O, neću, ajde ti si bolji, kam, ajde uzmi. Ma samo sedi i gađaj, pre
manje su šanse da će pogineš. Gdje? To, to, gađa ih s tim, gađa ih s tim. Kako volim kad i malo, kad i malo vire ove kacige. I ono i pogodim ih. Okej, dobro ti ide. Ne, ne. Okej, možeš sad da nas pratiš već, možeš. Ujem neku pušku čini. Okej, prati sad. M1, vidjela sam M1. Joj, sad ćemo odavde pucati, budi spremna. Čekaj, još rađem M1. Okej, ja pokupio malo M1 municije ovdje. M1. Okej, sad predviđam da ćemo odavde pucati. Dobra. Lepo vam se, sviđa mi se. Mnogo bolje od prve. Eno, sve, eno, sve. Da, eno ih neprijatelji. Šta, uzem pušku i low ammo, stvarno. Obiđi okolo, obiđi leševe i imat ćeš. Ne, nemoj ići daleko tamo. Evo, type 100 ovaj može. Okej, dođi sad na ovaj machine gun, predviđam da će ovdje biti. Ovdje, na machine gun. Aha, ovdje, ja sad nekaj. Samo ih gađaj sad, sad će ja prilaze. Umrite. Gađaš ih? Da. Okej, samo ne daj da priđu mnogo. Aj, u Borić mogu da pucim. Biće prola, ako vidiš da je neko prišao... Oh my god, koliko ih je. Inače, može da ti se zagreje puška, tako da čuvaj se i toga. Ja sam spodirala ovaj auto. Kaže da odem na triple, ja ću odem gore na ovaj triple. Oh my god, umreću. Okej, ja ih gađam odavde. I čoveče, nemam pojma šta se dešava. Oh my god, znači koliko ih je? Ja ne znam šta se dešava, ja nemam pojma šta se dešava, samo pucam, ne znam... Nemam pojma ni ja, ja gledam sam gdje ima nekog da ga ubijem. Ja ne znam ko me gađa, okej, moraš da me živiš, ja sam pao. Oživim me, pao sam. Idem, gdje si, nisu tu. Nemoj sad da nam fejla misija. Ajde, popini se gore. Ne mogu. Popni su stepenice, hodaj nogama. Umirem, gotovo. Ne, pa držala sam me. Ajde. Pa ne vidim, crno mi je sve. A, prešli smo. Mišli. Oooo, evo te, jedva smo prešli. Jedva, znači... Koliko imaš? O, sad ću ti kažem, imam... 50.430, ti? 29. O, dobro. Dobro, super je to. Okej, hvala vam što ste gledali, snimali za like, komentar, subscribe, share, sve ostalo kao sada i uskoro se vidimo u epizodi broj 4, a do tada... Au revoir.